Ćao Sandra, pre svega želim da ti se zahvalim što si izdvojila vreme i došla u redakciju portala Srbija danas. Kako si? Za početak. Dobar dan tebi, dobar dan tvojim gledalcima, slušalcima, svima koji nas prate. Hvala na pozivu svakako. Dobro sam. Valjda. Jesi se navikla na ovaj spoljni svet? Pa šta znam, i jesam i nisam. Imam te neke momente koji su... ne znam nekako da objasnim. Naprimjer, imam, nije to strah, ali imam, naprimjer, anksioznost kada sam u prevelikom prostoru, a puno je ljudi koji su meni nepoznati. I onda kao imam onaj osjećaj kako bi trebalo jedan korak onako unazad, kao da se vratim, znaš. A, naprimjer, ako je previše tiho, baš previše tiho, onda mi tu nešto fali, nešto mi nije kako treba, znaš. Jer 10 mjeseci spavati sa 50-ak ljudi u sobi, nije baš, mislim, prosto čovjek navikne na to. I onda je sad prevelika tišina mi stvara kao neki strah, kao... Šta se dešava, kao nešto će se desiti, nešto nije dobro. Kakve su te reakcije sačekale sad kada si izašla? Kakva je reakcija tvoje porodice na učešće? Reakcije su fenomenalne i mnogo bolje nego što sam očekivala, s obzirom na sve što se dešavalo unutra. Ne lično nešto što sam ja uradila, pa da sad kažem, imala sam neki problem ili sam napravila neki skandal, ali s obzirom na sve što se dešavalo i kako sam se generalno negde ja kotirala u cijelom tom realitiju, mislila sam možda da će biti malo nekih tako kritika ili nekih možda osuda ili nešto nije trebalo tako, možda je trebalo ovako, možda je trebalo mirnije ili ono. Međutim, sačekalo me je mnogo pozitivnih komentara, što od mojih prijatelja, porodice, naravno to, mislim, vjerovatno i da sam bila najgora, oni bi mi rekli, ej, bila si najbolja, ali fascinantan je broj zaista ljudi koji su mi, pogotovo na društvenim mrežama, poslali toliko lepih poruka da zaista nisam očekivala. Nisam očekivala, više sam očekivala da me kude i da mi nađu neke zamjerke, međutim, to se nije desilo. Jesi ti generalno zadovoljna kako si se pokazala? Pa ja jesam. Mislim da sve u svemu globalno, kada pogledam od dana jedan i kako sam se snašla, koliko mi je vremena trebalo da se uklopim i s obzirom da sam ostala punih 10 mjeseci, mislim da sam se pokazala dobro. Ajde, neću reći odlično ili dobro. Bilo je to nekih grešaka koje, naravno, vjerojatno bi, da mogu da vratim vrijeme, uradila drugačije. Možda bih uradila isto, ali bi možda način na koji bi to uradila možda ne bi bio isti. Mm-hmm. Tako da, ali opet, sa druge strane, kada pogledam, mislim da bi generalno opet sve isto uradila, jer da je nešto bilo, da je nešto trebalo drugačije da se uradi, ja bi ga vjerojatno uradila ili bi, ne bi to bila ja. Tako da ima tu stvari za kojima ja žalim, što je negde možda sam se dala previše, možda verovala previše, možda bila srčana ili možda previše temperamentna, verovala, zavolela ili tako nešto, a onda se na kraju to ispostavila kao jedno ogromno ništa. Da li tu možda malo misliš i na odnos stare i ša, pošto si ti njima bila prijatelj, bila si upletena u celu tu priču, a posle si rekla da te on izneverio kao prijatelj? Pa, generalno mislim na najveći procenat celog ovog prethodnog pitanja se apsolutno odnosio na ša. Ja sam negdje izabrala i tada, još dok sam bila unutra kada su mi postavljali pitanja i kada sam izašla napolje, da ne komentarišem Taru previše, jer mislim da je ona neko čiji život i način života je u stvari napravio od nje to što jeste. Ne mislim samo na vaspitanje, nego na komplet njeno ponašanje i na sve to što ona, mislim da negde i sama zna da sve što radi da ne valja. A i drugo, jako je mlada, iako to kod mene, ja sam to i tamo govorila, kod mene nema opravdanja. Znaš, kao imaš 19 godina, kao nema veze, kao mlada si, kao porašćeš, sve će tebi da se oprosti. Mislim da živim u takvom vremenu da se više ne opraštaju stvari i da to što si se vaspitala, eventualno da te neko vaspitao do 5. godine, to ti je to, pa šta ti Bog da. Sve van toga niti će se ispraviti, možda samo bude gore. A generalno mislim da se sve ovo što sam rekla odnosi na ša, jer da, jesam mu bila prijatelj, da, jesam mu bila bukvalno kao sestra i mislim da se nikada nikome u životu i od prijatelja i porodice nisam posvetila toliko u tom nekom psihoanalitičkom momentu kao što je to bio on, jer mi je neko ko mi je postao jako dragi, gdje sam mislila da će možda moj neki razgovor na ovaj ili na ovaj način pokušati nekako da mu pomogne, jer je on bio u nervnom rastrojstvu od 10 mjeseci, ukupno 11 mjeseci je čovjek bio u nervnom rastrojstvu. Tako da sam negdje, čini mi se, najviše dala misleći eto da to radim
za dobro, eto, za dobrobit svog druga. Mm-hmm. Na kraju se ispostavilo da je taj drug samo na kraju prošao pored mene, blago se osmehnuo onako, dok ga je devojka vodila za ruku. Pa kada su ga pitali da li je istina da se nisi javio Sandri dan posle finala, on je rekao, pa dobro, nije baš da joj se nisam javio, blago sam joj se osmehnuo. A što misliš zašto? Da mu Tara brani ili prosto je video možda neke stvari nakon realitija pa da je promenio mišljenje? Ne, što se mene tiče nije imao šta da vidi. Da vidi sad tu nešto, ne znam, da sam ja rekla nešto što on nije znao unutra. Znači sve što sam ja govorila unutra, govorila sam njemu, govorila sam javno za crnim stolom, nisam ja bila ta ćoškara koja je išla, nisam se ni libila. Tako da je on mišljenje moje apsolutno znao od samog početka, od svih stvari koje su prethodile, pa koje su se desile, pa sve kasnije posle toga. I najiskrenije da ti kažem, ne mislim da je... odmah to, kada se desilo dan posle finala, ne mislim da njemu Tara zabranila to, mada moguće da jeste, ja ne mogu da tvrdim ništa, ali ne mislim da to ima veze sa Tarom toliko koliko ima veze, mislim da ga je bilo sramota da me pogleda u oči, da tipa 6 sati pre tog čuvenog poljupca na superfinalu koje mu je Tara uputila na sred scene, onako vrlo nepristojno što bi ja rekla. Mislim da ga je bilo sramota da samo je dan jedan pre toga govorio stvari koje je govorio, pisao, Iv, izvini, volim te, volim svoju ženu najviše na svijetu i ostalo. A da li si mu verovala ti u tom trenutku da on se stvarno kaje i da to stvarno osjeća? Najiskrenije da ti kažem da. Mislim da sam više željela da mu verujem da je to zapravo ono što negde je, da je mu je došlo iz zadnjice u glavu, što bi se reklo. I željela sam da mu verujem. I onda sam toliko i sebe ubedila da je to, da sam onda kao rekla, dobro je, evo, vratio se ša. Međutim, na kraju malog mozga, najiskrenije da ti kažem, i to je negde, čini mi se, pretposlednji naš razgovor, to je bilo već u zadruzi, kada sam i njemu govorila da masa nas misli da je velika verovatnoća da će se on vratiti Tari onog trenutka kada bude izašao napolje, ako ono uopšte bude došla. Mada, na primjer, Đedović i neki drugi zadrugari su imali neko drugo mišljenje da se Tara neće uopšte ni pojaviti, niti bilo šta, ali ja sam negdje na kraju malog mozga znala da ako se Tara pojavi, to će biti to. Tako da mislim da ga je bilo sramota. A šta sada misliš o njihovom odnosu, pošto oni su i raskidali i mirili se i on je odlazio u Makedoniju, provode vrijeme u Beogradu. Šta sada misliš, da li ta veza ima budućnost ili će pući kroz neko vrijeme? Nemoj da mi zamiriš, ja ću ti apsolutno odgovoriti na svako pitanje koje budeš poželjela na ovom svetu, ali o Tari i Ša više ne želim da komentarišem. Mislim na njihovu vezu. Mm-hmm. Ako imaju neki odnos sa mnom, to uvek mogu da komentarišem. Ako se neko od njih oglasi po pitanju mene lično, to ću uvek prokomentarisati, s tim nemam problem. Njihovu vezu ne želim da komentarišem. Mislim da zaslužuje jedno drugo i zaista, zaista, koliko god to ironično zvučalo, želim svu sreću. I mislim da zaslužuje jedno drugo. To su mnogi zadrugari rekli, istu rečenicu koji ti... Eto, ja nisam čula, ali eto, mislim, pa... Great mind thinks alike. A da li bi se osvrnula na odnos Ivane i Vladimira? Šta misliš o tome? Znaš kako, to čini mi se da me je neko skoro od novinara to pitao. Nisam, kako da ti kažem, da nemam oformljeno mišljenje u smislu ne da sam sad, ne znam, glupa pa ne shvatam šta se dešava, nego prosto ne dozvoljam sebi da razmišljam o tome. Vladimir Tomović je neko koji je... apstraktno inteligentan i koji je stvoren za bukvalno taj show program reality i za tu formu, i mislim da je neko ko je mastermind kada su te stvari u pitanju. Šta on radi i kako radi, to niko nikada neće dokučiti, ja ponajmanje, jer iskreno i ne bavim se time. Ali što se nje tiče, ona je sada slobodna žena, može da radi apsolutno što god poželi, što bi rekla Aleks Nikolić, to je njeno pravo. Ne zameram, zašto ne zameram? Kao sedim kući i sad kao ja sam neko ko nešto zamera, kao ja pogledaj ovo, šta ovo rade. Ne, apsolutno ne razmišljam o tome. Pročitala sam vest, videla sam negdje da su zajedno, valjda ona kod njega na nekom bazenu, na plaži, nečemu tako, i pomislila sam, ma, šta ih briga. Eto, to je sve što sam pomislila o tome. Tako da, ne da nemam izgrađeno mišljenje, prosto ne razmišljam o tome. Mm-hmm. Ali neka je. Ako je super, podržavaš. Da, apsolutno, što da ne. Spominjale su se prepiske između Osmana i tvoje majke Cice. Pa da li bi nam otkrila šta je pisalo u tim prepiskama i šta se tu zapravo dogodilo?
Pa tu se dogodilo, ja neću pričati o prepiskama jer me je to cica baš zamerila, jer je neko ko se nije bila reality mama, nije davala izjave, nije se mešala i ta prepiska se generalno između nje i Osmana isključivo odnosila na, ona priča o meni kao o svom detetu, on priča o Stefanu kao o svom detetu. I tu nijedna ružna reč nije razmenjena, niti je bilo ko rekao šta ružno. Međutim, Stefan i Jovana su negde, čini mi se, da li u emisiji Narod pita ili u nekom od intervjua, rekli da je moja majka, kada su negde u februaru donosili neke stvari za nas koje su trebali, koje produkcija trebala da unese, da je moja majka u tom 15-sekundnom razgovoru, čak mislim da nije ni toliko trajao, pardon, rekla Osmanu, da li je upotrebila reč lisica, nisam sigurna kako su rekli, kao nije lisica za njega, šta će mu to? Ja poruke koje sam pročitala između nje i Osmana su zaista poruke dvoje ljudi čija su deca u realitiju. Vrlo privatne, ništa ružno napisano, nikakve insinuacije za bilo kog, za rugara, za bilo šta. Čak je moja majka u tim porukama negde podržala i napisala Osmanu kada je se desio onaj incident sa Miljanom koji su i Stefan i Jovana imali. Među posljednjim porukama koje sam pročitala gde je moja majka napisala Osmanu, jako mi je žao što tvojoj deci se ovo dešava. Znači tvojoj deci u smislu i Jovani i Stefanu. Što se ovo dešava, što ovako, ali eto, nemojte da zamerite, Miljana je to i tako dalje. Moja majka, negde je Osman napisao, kunem se u svoje dete da je cica to rekla. Moja majka rekla, ako se ja zakunem u svoje dete, onda neće biti dobro. To je negde bio, kaže moja majka, februar i sve ukupno što smo mi razgovarali od 10 sekundi koliko je, ja sam iznosila iz kola tvoje stvari, Osman je iznosio njihove stvari i neke balone na kojima je pisalo Jovana ili Jovana i Stefan. Ja mislim samo Jovana. I moja majka je rekla, oni su tad nešto bili u raskidu, i moja majka je rekla, a Jovani ste uzeli stvari. I Osman je rekao, da, jesmo. To je valjda bila njegova supruga Kristina. I mislim da je otprilike razgovor to tekao. Moja majka me je pogledala u oči i rekla mi je, da li misliš da bi bilo kome u životu rekla šta će tvom detetu to i to? Mm-hmm. Kaže, prvo mi nismo bliski, ja ni tvojim bliskim ljudima to ne govorim, svako vaspitava svoje dete kako god želi, a ponajmanje ne nekome u realitiju, tako da. Ja ću izabrati, ja sam izabrala da verujem svojoj majci, što bi naravno se desilo, ali isto tako nijednu ružnu riječ niti moja majka dozvoljava da se kaže o Osmanu, jer šta god da je on rekao, ono što su se njih dvoje dopisivali bukvalno samo o nama kao o njihovoj deci je zaista toliko bezazleno i toliko ništa da je na kraju se ona eto naljutila na mene što sam ja uopšte spomenula da je došlo do tog dopisivanja. Rekla si da ona nije reality mama. Da li misliš da je Osman reality tata? No, mislim da jeste, da. Misliš da je preterano komentarisao dešavanja u zadruzi ili je prosto to radio jer voli taj reality format? Pa mislim i da voli reality format i ja mislim negde ako ovo bude čuo ili neko od njegovih, ja bi više savjetovala da on uđe u zadrugu pre nego njegov sin. Mislim da bi on bio, da je on savršeno iritantan za taj program, zato što ima svoje mišljenje, ne li bi se da ga iznese, da li javno, da li na storiju ili po intervjuima, ali ono što ja znam, ja sad nisam toliko upućena dok sam ja sada bila u četvorci, da li je on iznosio, šta je postavljao, ali negde znam iz prethodnih reality, odnosno iz trojke gde je bio Stefan, znam da je nešto komentarisao, odnosno bi postavljao neke storije, nešto je pisao, odnosno bi je ili kudio ili hvalio za drugare, tako da, mislim da je reality tata, ali znaš kako, nemam ja ništa protiv toga. Postoje prosto ljudi koji se pronađu u tome i kojima to jako dobro ide od ruke. Ja mislim da to moje majci nije potrebno. Ona misli da to njoj nije potrebno, da se nije mešla. Ona nije dolazila na moje roditeljske sastanke jer je govorila uvek. Ima sve petice, hvala, doviđenja, idi uzmi knjižicu, vrati se kući. Tako da prosto je neinteresuje taj deo. Mislim da je dugo živjela sa tom nekom... Mnogo je dugo živjela u toj nekoj senci, uslovno rečeno, mog oca, iako nije željela da živi taj život kao bivša supruga velike zvezde. Tako da mislim da joj je to negde onako više joj je dovde, onako to zlogrdilo je. Ali ima ljudi kojima prosto to odgovori, koji se vrlo lepo snalaze u tome, a mislim da je Osman Karić jedan od tih. A kad biste se Osman i ti našli zajedno u Beloj kući, da li biste bili u ljubavi ili biste ratovali? Ne znam. Ne znam iskreno šta je. Jer oboje iznosite svoje mišljenje ono bez lake na jeziku. Da, mislim da bi zavisilo od dana, definitivno. Mislim da bi zavisilo od učesnika i mislim da bi zavisilo da li će on
pošto vidim negde po storijima da ponekad udara kontru namerno, iako mislim da ne misli tako, da mi tu negde podseća na lepog Miću, tako da možda bi se tu krvili, možda bi se tu sporečkali, posvađali ili ne znam, bi ga polila vodom ili on mene. Ali s obzirom da sam neke stvari koje sam čitala ranije, opet kažem iz te zadruge tri, sa dosta stvari sam se slagala sa njim šta je govorio, tako da ne znam šta da ti kažem. Čudna je situacija, totalno se sve promeni kada si unutra, ali definitivno bi zavisilo od učesnika. Ja kad nekog volim, ja ga volim, a on ako nekog ne bi voleo, tu bismo se definitivno posvađali. Jovana, ti u emisiji Narod pita zamerila to što si se ti dal naslonila na Karića pored bazena i procenila to kao neki flert, pa da li su postojale neke varnice među vama? Nikad u životu. Između Stefana Karića i mene nikad u životu ni v od varnice nije postojalo, pogotovo zato što smo negde koje se, čak se nismo se mi nikada upoznali, smo se poznavali iz grada jer je on dolazio na svirkama gde sam bila ja, pogotovo što se druži sa nekim mojim kolegama. Ja sam uvek znala za njega kao za dobrog momka, važio je za dobrog, vaspitanog, kulturnog momka koji nema nešto sad tu da je pravio neke velike skandale što se tiče Beogradu, što se tiče grada. Tako da odmah je bilo, ej, čao, gde si ti, i tako smo se upoznali u zadruzi i tako je nastavilo negde naše druženje unutra. Ja sam čak i više puta u početku kada je kada je Jovana imala najviše napada baš od strane njega, a najmanje od strane ukućana, čak i negde stala na njegovu stranu jer sam shvatala taj moment zato što ja vidim da ona njega laže. I onda kad me neko, ne znam, od voditelja ili novinara podigne za komentar, onda ja prosto ustanem i kažem, dobro, Stefan je ovdje u pravu. Tako da onda kada je on odlučio kasnije da brani svoju devojku, što ja opet podržavam, ali onda je on krenuo da nekako vređa nas zbog stvari što mi sad nju napadamo zbog stvari za koje je on prvi napao. Tako da malo je tu bilo kontradiktornosti i svega, a to naslanjanje, mislim da je Jovana tražila bilo kakav razlog da, prvo ja se ne sećam uopšte tog momenta kada sam se naslonila na njega, ona kaže da je to bilo dok smo gledali neki Zolin novi spot. Mm-hmm. Ja sećam, svi smo bili na bazenu i Miljana je trčala onako iz rajskog vrta i rekla je, brzo idemo, bolje da si idući u Zolin spot. Ja nisam ni razumela šta se desilo. Znam samo da je svi trebalo da uđemo u kuću. Mi smo tako ušli, ja tu gde sam sela. Mislim da su oni seli tek posle. Slagaću, ajde, možda nisam u pravu, možda su oni već sedeli kada sam ja sela, ali to je bilo samo, seli smo da gledamo što pre u TV, da vidimo šta se dešava. I onda sam ja umeđu vremenu saznala da ćemo gledati Zolin spot. I niti se ja sećam da je on sedao pored mene. Niti se ja sećam, svi smo bili na plaži, svi smo bili u kupaćim kostimima. Niti se ja sećam se bilo koga naslonila, oslonila, kako god, ali to je, mislim, Jovan je neki onaj pokušaj, kao što je uradila, čini mi se, i sa Rialdom par mjeseci pre toga. Samo čista ljubomora, za kojom nije bilo potrebe. Između Stefana i mene se nikada u životu nije desio ni pogled te vrste, a kamoli nešto više od toga. A sad što ona, od kad je izašla, pokušava, jer je shvatila da ima određenu vrstu podrške, kao i svi mi, na kraju ne bi ostala do superfinala da je nema, što je negdje shvatila da nije sve tako crno kao što sam ja i govorila u Beloj kući, nemoj da se brineš jer mislim da nije sve tako crno kao što ti misliš. Kada ona sad shvatila da postoje određena podrška koju ona ima, mislim da sad je malo onako digla svoje nosić i sad je prosto našla da zamera neke stvari koje nije baš toliko zamerila u Beloj kući, pogotovo ne meni jer je govorila da sam jedini čovjek koji je razume. Njena stvar. Lepota je u oku posmatrača. Šta će ona nadalje da radi, ne zanima me. Iskreno, i dalje mislim da je jako inteligentna devojka i da je prepametna i mislim da je 90% svog realitija odigrala jako pametno. A da li misliš da je priča sa Tomovićem bila reality igra i da je svesno ušla u to ili prosto je Vladimir nju startovao, ona nije znala kako da se bori sa tim? Pa mislim da je u početku imponovalo zato što negde svi ljudi koji su negde svesni da ili su u strahu da možda neće moći da opstanu sami, gdje, na primjer, za razliku od mene, ja nisam imala taj strah. Ja sam rekla sebi, ili ostaješ sam, ako ti se niko ne svidi, naravno ćeš ostati sama, ostaneš dva mjeseca, pa ideš kući, Bože moj. Ali mislim da su postojali ljudi kojima su imponovale priče gdje su mislili da će ih možda to održati što duže. Mislim da je Jovana, odnosno da je Vladimirova izjava o zaljubljenosti u Jovanu njoj negde malo dala taj neki podstrek, aha, možda će ta neka priča malo da se zavrti i tako. Međutim, nije se ona nadala da će to imati, da će dostići takve proporcije, znaš, da će sad već otići u nešto loše.
Ona je uporno tvrdila da je Vladimir Tomović neko koji je nju vređao ili ne znam šta je već radio, međutim on nikada u životu čovjeku nije rekao ni jednu ružnu reč, čega smo svi svedoci. Mislim da je se malo posle toga obilo o glavu i da je se pokajala zapravo što se to desilo. Tako da, kao što sam i rekla, i bila sam prvi čovjek koji je negde rekao u radiju kod Bore da ne mislim da je Jovana zaljubljena u Tomovića. I ona je sutman i zahvaljivala, plakala i ostalo. I dan danas ne mislim da je ikada i bila zaljubljena Vladimira Tomovića. Mislim da je to definitivno bio anđelo, neko s kim je ona flertovala. Ali da je Tomovića htjela malo eto možda za tih prvih mjesec, dva da iskoristi, da je imponovala prosto ta priča. Posle kasnije se to malo pretvorilo, nije baš očekivala da će neke ajkule koje su postojale u Beloj kući da to malo drugačije shvate. A šta misliš o tome što su uselila kod Karića u vijelu? Njih dvoje sad žive zajedno kod njega. Pa kao što je rekla u emisiji kada smo zajedno gostovali, svi su ljubomorni, svi smo ljubomorni što oni imaju bazen. Tako da, eto, ljubomorni smo što imaju bazen. Spomenula si malo pre Anđela. Šta je postalo među vama? Da li je bilo neke hemije? I da li je on zaslužen što ti je pukla veza u spoljnom svetu? To su nekako se to spominjalo po medijima. Ne. Odmah to da se ogradim. Moja veza nije pukla uopšte dok sam ja bila unutra. Moja veza se završila ihaha i nakon završetka realitija, tako da mene je moj partner, ali tako da kažem, sačekao onog momenta kad sam ja izašla iz zadruge. A što se tiče Anđela, pravo da ti kažem, ja i ne znam šta je to bilo. To je bilo neki 6-7 mjesec kada je meni više, kada svako čini mi se, možda čak i ranije, dostigne taj psihološki moment kada gotovo je otvarajte vrata, idem kući, boli me uvo za 50.000, ne evra, nego 500.000 evra, samo pustite me da idem odavde. A onda je on neko koji se našao tu sa kim sam ja zajedno sa matorom u istom društvu pričala o stvarima koje su tako nebitne, koje nisu vezane za reality, koje nisu vezane za Taru i Ša, za Jovanu i Karića, znaš, za sve neke teme koje su bile u reality u tom momentu. I onda sam negde našla bukvalno dvoje ljudi koji mi je prijelo u tom trenutku da provodim vreme sa njima. Da smo mi bili bliski i da je to bilo dosta prisno u odnosu da kao što se nisam družila tako sa drugim momcima tamo, ali to svakako jeste. I izgledalo je to negdje, ja sam posle kasnije i pregledala negdje te klipove, izgledalo je stvarno kao da nam samo fali kiša, dok i da se poljubimo i to je kao the end. I međutim, ali ja ne mogu da kažem da sam osjetila sa njegove strane to da je on sad, da sam očekivala da će da me poljubi ili da će da krene u tom nekom pravcu, ali da smo dosta bili prisni, jesmo. To je trajalo neke 3-4 nedelje kada smo već uveliko dobijali pitanja o zaljubljenosti i vezi, kad ćemo dobijemo decu, hoćemo da se venčamo, unučiće i ostalo. U tom trenutku sam ja shvatila da jesmo prisni, ali ja se ne osjećam tako kakva pitanja dobijem. Prosto nisam se zaljubila i nema potrebe da bilo koga zavaravam, i pretim ne mislim na Anđela, nego da uopšte pravim bilo kakvu priču oko sebe koja nije istinita, jer se tako ne osjećam. Da mi je prijao u svakom smislu te reči, tih mjesec dana, mjesec i pol koliko smo se mi družili, provodili vrijeme zajedno, apsolutno jeste i bila bi velika laž da kažem da je drugačije. Ali da je postojala tu sad neka zaljubljenost i ono, na kraju ja sam neko koga zaista ne zanima šta će ko reći. Čini mi se da sam to i pokazala unutra, ja sam neko i ko se ne libi da opsuje i da skoči na Boru i da se pobije i ostalo. Ali tako da sam se zaljubila i da mi je se on svidao tako na taj način, u tom smislu toliko, da ja sad uđem u vezu sa njim ili da eventualno probam ili šta god, ja bih to svakako uradila. A šta se sad dešava na ljubavnom planu kod tebe? Za sada ništa. Sada ništa. Sama sam, negde uživam u tome. Previše obaveza, znaš ono standardno, kao imam previše obaveza, ne mogu da živim, ne mogu da dišem. Mnogo mrzim te rečenice, mrzim kad ljudi kažu te stvari. To je zapravo kao, ne, stvarno, eto, toliko sam popularna da ne znam kako da živim od ovih ljudi. Ne mislim na to, ali zaista mislim da je mnogo malo vremena prošlo od samog završetka realitija i da prosto sam dužna možda nekim ljudima, novinarima ili kogod me pozove da možda pojasnim ili objasnim neke stvari ili odgovorim na neka pitanja. Tako da za sad samo planiram neko more, čisto da se ja malo odmarim zajedno sa Kevom i to je to i prosto ti kažem uživam u tom. A da li muškarci sad imaju hrabrosti da te startuju? Da li ti pišu nešto u inbox? Da, pod lažnim profilima. Ima par momaka koji mi se javno odvaraju. Čak mi je jedan juče poslao poruku na Instagramu. Ja sam iz Novog Sada, dolazim sutra za Beograd. Hoćeš li možda... Ne, dolazim sutra za Beograd ako hoćeš malo da se ljubimo, a ako nećeš možemo na piće.
Ja nisam našla odgovor na tu poruku, iskreno da ti kažem. Tako da, da, ima svakakvih, ima od onih koji mi šalju polne organe u inbox. Nemojte to da radite, molim vas, nema potrebe. Još pogotovo photoshopirane, nema potrebe. A poznato je da su fanovi reality onako strastveni i da su vezani za svoje reality igrače, a ti si važila za nekog ko nema dlake na jeziku i ko je uvek spreman da iznese svoje mišljenje, pa me zanima da li fanovi od nekih osoba sa kojima si ulazila u sukobe, da li ti šalju neke preteće poruke? Pa najviše je to bilo oko Misice. Najviše je bilo oko Misice. Čak ni Tara ni Ša, njihovi fanovi nisu bili toliko, sad da kažem, nešto uporni. Možda je postojalo jedno desetak ljudi, ajde tako da kažem, koji su mi... Ali to su bili one standardni, znaš, samo menjaju. I to su lažni profili koji se otvaraju, čini mi se, na dnevnom nivou. Znaš, kad ja blokiram taj jedan profil koji mi napiše, ne znam, ti K, podržavala si, ne znam, tamo i tamo, a sada pljuješ to i to. I onda, na primjer, blokiram i ja vidim istu sliku je stavio, samo je stavio ne Taraša ljubav, nego Taraša forever. Znaš, i onda je stavio istu sliku, nema pratilaca, nema postavki, nema ničega, ali i onda mi je pošli istu poruku. I onda ja namjerno, na primjer, uđem i kažem, pa dobro, ti ne mrzelo da praviš nov mail, nova šifra, sve novo, pa postaviš opet novi Instagram, pa sve to rekao iz početka, sve to za jedan dan. I samo taj mene neko blokira, tako da... Ali opet kažem, najviše je bilo oko Misice, pogotovo kada su saznali da ćemo zajedno učestvovati u emisiji. Onda je tu bilo, međutim, više je bilo hejtera njenih koji su mislali neke informacije koje bi ja sad trebalo tu da iznesem u emisiji. Neke velike misličine tajne i čime se ona bavila, kako je se bavila, čime je zarađivala, ko je se bio s njom, gdje je bio s njom. Naravno, to su stvari kojima se ja ne bavim. To su tvrdnje koje ja niti smijem, niti želim da iznesem, zato što ja ne želim da se vučem po sudovima zbog rekla kazala stvari koje mi se zapravo i ne tiču. Naravno, mi možemo uvek... Pa ne, to su, slali su mi, ja sam to rekla i u emisiji, kada smo bile zajedno, slali su mi, ne znam da je se ona zapravo, kaže tamo o njoj, da je se ona bavila, pita je da li je bila elitna, da li se bavila elitnom prostitucijom tamo gdje je bila u Dohi i ona, mi to smo, čak sam mi to rekla u emisiji, međutim ja sam rekla, pa ne znam, odakle je parfem od 500 evra ako živi u stanu od 30 kvadrata, pa ne znam, pita je da li je Luka jedini momak na svetu kao što navodno tvrdi i ostalo. Tako da, to su neke stvari koje su mi ljudi pisali. Ja sam se zahvalila tim ljudima što, eto, su odvojili vreme, pošalju poruku meni, ali sam isto tako svima napisala da te stvari neću iznositi, niti da ću da sad sedim preko puta Jovane i da kažem, je li istina da si ti, ne znam ni ja šta, to su prosto stvari koje se mene ne tiču i prosto mislim da su to... To te zaista rekla kazala, to mislim, može čak i na sud bilo koga da odvedeš, svaki sud ja će ti reći, izađite molim vas napolje. Tako da, ne bavim se time, neka devojka radi što god poželi u svom životu, samo eto, kažem, mislim da je mnogo bolji čovjek od onoga što pokušava da se predstavi. Eto, to ću ti najiskrenije reći. Jeste li vas dve povele neki razgovor iza kamera? Pa lepo smo se pozdravile kada, pred početak emisije, rekla mi je neke stvari da će mi reći nakon završetka leta. Ne znam šta je to značilo, ali i rekla mi je ovako, samo bit ćemo u kontaktu, ne brini. Ali ne u lošem kontekstu, tako da ne znam šta je to. Nismo se ružno rastale. Ona meni rekla čućemo se, jer tako smo se rastale posle svega toga. Tako da mislim da je malo... prenaglila sa svim što je izgovorila, kao razočarala sam je nju, ne znam, jer je ona čula šta sam je rekla kod Dušice kada sam izašla iz onoga i ja sam samo prosto nju pitala što lopetaš gluposti kad to stvari koje sam ja tebi pričala mjesecima unutra, nedeljama pre toga, pre kraja finala sam ja, to su stvari koje sam ja tebi pričala non stop. I sad si ti kao baš blesava, kao, eto, mene je Sandra razočarala zato što je ona rekla to i to. Ne, ja sam tebi to više puta rekla u oči, pa sam svađala sa Stefanom zbog tih stvari koje sam govorila, tako da, znaš, to su neke stvari, to te kajde da kažem nešto, znaš. A u stvari ne znaš s kim imaš posla, pa nisam ja Neca. Mislim, čak i Neca je neko ko je bio IHH, ali, na primjer, mogu da uzmem primjer mog jednog najboljih drugova unutar Kenana koji možda ne bi odgovorio, koji bi rekao, ma boli me ovo, neću da se raspravljam. Gdje ti to meni kažeš kad sam jezičara najgora na svijetu, kad ću ti reći šta se praviš luda kad to znaš. Znači, nemoj praviti budale ljudima kojima sad to govoriš, kao, ma sam naravno, bože, kao Sandra Mericu, čak i ne znam zašto ona to rekla. To sam ti govorila svakog dana u Beloj kući, vrlo javno s bubicama. Tako da, ali dobro. A da se osvrnemo na još neke odnose, šta misliš o odnosu Kristijana i Čorbe nakon realitija? Oni više nisu u tom nekom prisnom kontaktu. Kažu, čuju se, ali nisu stigli da se vide. Kristijan se posvetio Kristini, Čorba Teodori.
Ja sam čula neku priču, nisam ispratila taj odnos, ali sam čula neku priču da je Kristijan gostovao i tu moram da priznam emisiju, nisam gledala, tako da ako je ovo neistina, odmah se ograđujem, da je valjda Kristijan rekao u emisiji da je njega Čurba pozvao, da mu se žalio da nema novca i da mu je Kristijan poslao novac. E onda, valjda dan ili dva kasnije, kada je Čorba gostovao u istoj emisiji, Čorba je rekao da mu je prosto jako žao što je Kristijan izjavio tako nešto što je bila komplet, valjda, neistina. Da uopšte Čorba nije zvao Kristijana, nego da je Kristijan pozvao Čorbu, pitao ga, valjda, obično pitanje gde si, šta si, šta radiš, da mu nikakve pare nije ni ponudio, niti mu je Čorba tražio novac, a ponajmanje da mu je Kristijan poslao bilo kakav novac. To sam ja čula da je tako valjda Čorba rekao. Tako da je valjda Čorba bio razočaran time što je Kristijan valjda iznao takve neke činjenice koje nisu istina. I to je jedino što ja znam u tom odnosu. A ovako, što se druge stvari tiče, ja Čorbu sa Teodorom podržavam maltene od dana jedan i mislim da je to ono nešto što je pravo, gde je konačno Čorba našao svoj put. A što se Kristijane tiče, koji njima lepo, meni još bolje. Ali stičeš utisak da Kristijane i Kristinu nisu toliko sudili kao Taru i Ša? Pa da. Prvo mislim zato što je to ono već bila nekako sekundarna priča, znaš. Prvo je desio se ogroman haos i već smo svi unutra i već je publika napolju preživela veliki haos zajedno sa nama, velike osude i sve ostalo kada su Tara i Ša bili u pitanju. Pa onda za vrlo kratko vrijeme se desilo nešto između Kristijane i Kristine, ali za razliku od Tara i Ša, oni to nisu krili, Kristina je ustala, odmah to rekla javno, oni su odmah javno ušli u vezu, čovjek je rekao svojoj supruzi, izvini, evo ja, zaljubio sam se, zavoleo, našao devojku, svidjela mi se, ostalo. Tako da ima tu dosta faktora zbog kojih je to tako prošlo malo mirnije nego što jeste, a i ne znam kako je bilo napolju, ali u kući definitivno veliki učinak je i to što je postojalo određeno strahopoštovanje kada je Kristijan u pitanju i to možemo i da pričamo što god hoćemo i možemo mi, i mogu da kažem, najljepše stvari za Kristijana i to zaista jeste tako i da je dobar čovjek i da je dobar drugi, da će da ti pomogne u pola noći i da ne znam ni ja šta na ovom svijetu da uradiš i da se posvađate, ne znam ni ja kako, za 5 minuta da ga pozoveš da kaže Kristijane, ej, treba mi to i to, on će da se pojavi, da ne znam ni ja šta ti završi u toj zadruzi, tako se pokazao prema meni. Tako da sve o tim stvarima mogu da kažem najbolje za Kristijana, ali prosto da je postojalo neko strahopoštovanje i od strane, mislim, strane više muškog dela, gde su negde vjerovatno mislili da će možda da naleti na nekog ili da nisu htjeli da jer i vidjeli smo njegove negde fizičke nasrtaje kada su i Vladimir Tomović, ja znam, i car, i redom. Tako da, kažem, mislim da je postalo neko strahopoštovanje i da možda je i veliki deo toga što niko nije smeo sad tu da ustane, pa da kao, na primjer, na Ša, što je Nadica ustala da kaže, ej, slušaj, ti si ovako ili onako, ili Mića ili ovo i ono, nekako su malo više bili blagonakloni kada je Kristijan u pitanju, a i opet, znaš, odmah su priznali, ništa se tu nije tajilo, ništa se nije krilo. Došao, prevario, rekao, jesam, evo, ostavljam svoju ženu, sad sam sa ovom devojkom, doviđenje je prijatno, tako da... Da li to priznanje umanjuje samo činjenicu koju... Ne. Pa ništa ne umanjuje. Ništa ne umanjuje se činjenicu da je to uradio, samo prosto, kažem ti, nekako nije tolika osuda. Mene je najviše nerviralo to u zadruzi. Ne samo vezano za prevaru, kao prevaru partnera, nego prosto, znaš, kao uzmem, razbijem ovu čašu i kažem, jao, ali vi stvarno izvinite, evo ja to nisam, ja sam to uradila, evo ja priznajem da sam to uradila i mislim šta ćemo sad. I onda kao, to je sve oprošteno. To je negde, smo poredili, malo morbidno do duše, ali poredili smo negde, kao ubiješ čoveka, dođeš na sud i kažeš, pa jesam, evo ja priznajem, to je moja krivica, eto šta ja mogu, i onda kao šta sudija treba da ti kaže, svaka ti čast, s obzirom da si priznao, pušten si na slobodu. Znaš, tako da to su neke stvari koje su mene unutra, na primjer, nervirale, da, treba da priznaš i kažeš, ej, jesam uradio to i to, ako je to vidljivo, ili ako ne možeš da ako prosto je to tako i nemaš kako da se braniš drugačije, ali isto tako mislim da istu vrstu osude treba da doživiš bez obzira da li si priznao ili nisi. Jer uradio si ga pa si ga uradio. A sad Kristijanova i Kristinina situacija je, opet kažem ti, malo drugačija za svega onog što sam navela, tako da šta znam. Ti i ja smo nakon onog haosa Takije i Janjuša razgovarale o samom odnosu Janjuša i Maje. Šta sada misliš nakon, evo, recimo mjesec dana što je prošlo?
Negde mislim da postoji mala nada da se možda više neće pomiriti. Osim ako nisu, nisu pomirili sad do ovog momenta, pa da ja ne znam. Mislim da postoji neka mala nada da se neće pomiriti i da će konačno biti kraj komplet agoniji njihove veze njima samima, a i nama koji smo živjeli sa njima. Ja sam rekla da, iako su za mene podjednako krivi i za mene su isti kada, su, kada je bilo kakva osuda, bilo koja vrsta u pitanju, za nijansu ću uvek biti više na Majinoj strani, baš zbog onih stvari koje je o njoj govorio ispod jorgana, da je voli, da je neće ostaviti i ostalo, on dođe za crni sto i zbog negde nekog ili nečeg tamo komplet okrene drugu priču i onda Maja njega gleda tako zapanjeno da, da zaista kao da je bacio bombu. Zbog toga će uvijek biti nešto na njenoj strani malo više, ne kao žena, nemam ja s tim problem, ali ovaj, eto baš zbog tih stvari, jer mislim da nije bio fair prema njoj, mislim da je bio veliki folirant i ostalo za mene, najveći folirant u zadruzi. A, ovaj, i nadam se da neće biti zajedno, ja mu samo želim svu sreću kada je njegova ćerka u pitanju, ovaj, to bih željela da mu bude onako baš kako treba, a sve ostalo ne zanima. A šta misliš, zašto je to činio? Jer ipak on se već i razveo, nije imao razloga da se pere recimo kod žene, pa da se tako ponašao prema Maji. Koji bi to mogao da bude razlog za takvo njegovo ponašanje? Mislim da je to eskaliralo najviše u onom momentu kada je on dobio tužbu koja je bila vezana za, starateljstvo. Tako da, ali ja sam njemu tada i rekla, s obzirom da tog dana kada je on dobio tužbu, ja sećam taj, tog dana je bio muk u kući i ja sam neko ko je ispod trema zajedno plakao sa njim zbog svega toga što se desilo. Kada je on te iste večeri završio sa, sa Majom u krevetu, ja sam njemu naglas rekla, prodao si ćerku za Maju. Mislim da on to meni nikad nije oprostio. Izvređao me je to najstrašnije. I dan danas stojim da je prodao ćerku za Maju. Za ljubav. Ne za Maju kao Maju, nego za ljubav. I, ovaj, i mislim da onda sve kasnije što je radio za crnim stolom, od pljuvanja nje, vređanja i ostalo, iako je ona još paklenija po tom pitanju štipanja i svega ostalog, ovaj, mislim da je to isključivo radio negde možda želeći da pokaže nekom tamo, ovaj, eto, jel vidiš kako ona mene maltretira, ja samo smirujem priču, spuštam loptu, nemoj da mi oduzmeš dete. Poslednje nešto sam čula je da je u dobrim odnosima sa svojom ćerkom i da non stop provodi vreme sa njom, što mi je jako drago, zaista mi je drago. Ja nisam majka, ja nisam majka, ne znam kako je to, ovaj, ali zaista ako mu negde želim svu sreću, to je taj njegov odnos sa njegovom ćerkom. A šta misliš o odnosu Zole i Miljane? Ona je uhvaćena u etnoselu, neki su fotografije isplivale da se nalazila tamo sa Zolom. Što nekako od svega, ja sam nekoliko puta menjala mišljenje o Zoli dok smo bili u kući. Čini mi se da sam najgore mišljenje imala o njemu sve do nekih posljednjih mjesec dana do njegovog ispadanja. Ovaj, tu smo negdje kao spustili loptu. Nismo se pomirili, ali eto tako, on više nije bio sa Miljanom, tako da je bio totalno kompletno druga ličnost u ponašanju i generalno i sa mnom i sa svima. Tako da negdje sam spustila loptu, više nismo ni pričali o tome, ali on mnogo dobro zna da ja i dalje mislim da on nikada nije bio zaljubljen u Miljanu, niti da je ikada voleo Miljanu na taj način na koji ona želi da u nju voli i isključivo mislim da ovaj, koristi njen novac. Da li je ona bukvalno glupača jedna koja nema više, koja je više ni majka ni otac, ne mogu da pomognu, ali mislim i da ne mogu da je pomognu zato što je kad je trebalo da je pomognu, oni nisu pomagali, nego su je gurali u reality da im zarađuje pare. Tako da je sada već kasno. Tako da nisam za to da, da Miljana troši svoj novac na Zolu, jer niti on, njegov ovaj, novac, jer znam da se kockaju, da se drugiraju, to ljudi pričaju. Znam, mislim, ne znam, ali ljudi pričaju da se isključivo samo kockaju, drugiraju, jedu i piju alkohol. Tako da, ovaj, ako je to život, onda ja zaista ne znam. Ali isto tako, da ako će, vidim da se Marija oglašava, Marija Kulić, kao ne zna ona šta će sa njom i ona. O tome je, ljubavi moja, trebalo da razmišljaš mnogo ranije kada tvoja ćerka pokazivala prve znake neke psihičke nestabilnosti, emotivne nestabilnosti, kako mi to popularno zovemo, da ne bismo rekli neku ružniju reč. Ovaj, tada je trebalo da je odvedeš kod psihijatra, psihologa ili bilo gde, a sada negde je već jako kasno i sada bi trebalo samo gledaš da sačuvaš to njeno dete, to je svoje unuče, da ga izvučeš odatle, ovaj, a da pustiš Miljanu da radi šta god poželi, jer njoj pomoći više nema. Đedović i ti znate najveće pikanterije zadruge.
Pa otkri nam nešto što gledaoci nisu imali prilike da gledaju kraj malih ekrana. To sam negde rekla da ako se ne bude mnogo tajni, znam, koje se nisu potezile u Beloj kući, negde sam uspjela da prelistam par nekih portala, novine i svega, da vidim da li su te stvari možda negde neko da je natuknuo ili da je negde nešto neko rekao. Međutim, nije. Ja sam važila u zadruzi za nekog ko nije, ajmo popularno da kažemo, drukara. Tako da, i ja sam rekla da za sve što me budu pitali, budu sumnjeli ili se videlo da se desilo, ja ću uvek da ustanem da kažem, jeste, ja znam da se to desilo, ili videla sam, ili čula sam, ili rekao mi je taj i taj. Za sve što se još uvek nije videlo ili saznalo, nikada u životu neću izneti. Nijednu jedinu stvar. Zato što izašla sam iz zadruge kao neko ko ni sa kim nije u lošim odnosima. Znači, čak ni sa misicom, niti, znaš, sa ljudima sa kojima sam negdje imala posljednje rasprave, nisam u lošim odnosima. Nismo se zakrvili toliko da ne govorimo i da, ne znam, ja strepim da će taj neko mene da gađa kamenom ili ja njega kada se sretam negdje na ulici. Ali ako mi se neko zameri, vidjet ćemo se onda. Da se osvrnemo malo i na tvoju karijeru. Ti si ušla kao izgrađena pevačica u zadrugu. Pevala si, svi su bili oduševljeni tvojim glasom. Možda si mogla i malo više, to su ti neki zamerili zašto nisi češće pevala. I potegla se sada tema da nakon realitija da tebi drastično skočila cena honorara na žurkama gde nastupaš. Da li je to istina? Ne, uopšte prvo nisam ni pričala o svojim honorarima. Pojavila se cifra u medijima da pre ulaska u zadrugu da si pevala za 500 evra, a sada je ta cifra stigla do između 2 i 2.500, zavisi od prilike do prilike. Ajde ovako, prvo bit ću iskrena vrlo, zato što to generalno znaju ljudi koji su me angažovali pre zadruge. Moja cena je bila 500 evra možda pre jedno 5 godina. Ja sam od pre 4 godine zvanično u velikoj produkcijskoj kući koja se zove Grand, koja dosta naplaćuje svoje pevače, jer ti pevači dosta ulažu u sebe, ja sam jedna od tih. Tako da, otkad sam u Grandu, moja cena nije 500 evra. Moja cena je daleko veća od 500 evra bila pre zadruge. Ali ja o tome ne pričam, to menadžeri završavaju posao sa tim i nikada čak se nisam ni hvalila time, niti pričala o tome. Znate kako, ja sam radila za toliko i toliko ili ne znam ni ja. Naravno, kada sam pre 6-7 godina bila radni pevač, radila sam i za 50 evra, i za 20 evra, i za 2000 dinara. Svi smo pevali za tako male cene, generalno ove radni pevači toliko i mogu negdje da uzmu i da se naplate. Naravno, neko se više bavi svojim poslom, više se posveti, pa se tu naravno i cijene rastu, i to sve zavisi od repertoara i od svega. Ali onog trenutka kada sam postala grandov pevač i onog trenutka kada sam postala neko ko već ima jednu, dve, tri, pet pesama iza sebe, naravno da više nisam koštala toliko. To nije do nekog prestiža ili do toga sad kao ja ne znam, ja sam najvrednija, ja ću biti ceca pa ću ja da koštam toliko i toliko. Ne zbog toga. To je samo prosto sve ono što ja radim i što ulažem u svoju karijeru, a mislim da u svom poslu jako vredim jer znam kakav sam pevač, znam kakav sam, uopšte ne mislim na glas kao ja sam najbolja pevačica, ali hoću da kažem samo znam kakav sam radnik. Znam kako poštujem svoje ljude, znam kako poštujem svoje menadžere, znam kako poštujem ljude kod kojih radim. Tako da i ono sve što ulažem negde, mislim da treba sa druge strane da mi se vrati, da bih ponovo mogla opet da ulažem u te stvari. Tako da cena isključivo zavisi od toga. Cenu, opet kažem, ne određujem ja, isključivo određuju menadžeri. Nikada nije bila 500 evra, uvek je bila dosta više. I godinama kako sam ja sve više i više bila član Granda, sve je više i više rasla cena. O sadašnjoj ceni u ovom momentu ne želim da pričam, zaista nikada u životu nisam ne pričala o tome. Neću te pitati za cifru, ali samo da li se promenila pre i posle zadruge. Da li bi to rekla ili ne želiš da pričaš o tome? Jasno. Primetila sam da si radila usne i da si jako lepo uradila i ti se pohvalila i na Instagramu fotografijom i vidim da si naišla na kritike pa da si oštro reagovala kada su te kritikovali pratioci. A kakva je reakcija okoline i zašto si se odlučila na taj korak? Pa to je reakcija, opet kažem, određenog broja ljudi koji, zaista kad uđeš ili su to lažni profili ili kad uđeš u njihove profile, to je ono, znaš, slikao sam kućicu sa cvećem, slikam zalazak sunca, slikam sopstvena stopala,
slikam kera ili mačku ili tako nešto, znaš, a nigdje ne slikam sebe. Ako slikam sebe, to je ovo iz neke daljine, onako neke izmaglica, znaš, i ona. E, takvi profili onda meni napišu kao kako te nije sramota, hoćeš da budeš starleta. Pod jedan. Pa šta ja ako hoću budem starleta? Može mi se čefnulo da budem starleta. A drugo, mislim da od svih estetskih operacija koje devojke danas rade, sa čim ja nemam ništa protiv dok se to ne pretera sa tim pa izgledaš kao voštana lutka, jedino što sam ja uradila to su grudi i to su usne. Usne sam uradila sad jer sam negde u klipovima koje sam gledala gde sam provodila vreme u realitiju, vidim da mi je ova donja usta negde malo ovako uvučena unutra i onda sam rekla aj što da ne. I stavila sam vrlo malo. Ja uopšte ne znam kako to ide. Meni su rekli da sam stavila valjda 0,5 dole i 0,5 gore. Čega? Ne znam. Nekog mililitra, miligrama, mililitra, nečega. Uglavnom, tako da ništa drugo na sebi nisam radila. Grudi sam uradila na trenutku da sam svršila 30 kg, kad od mojih grudi nije ostalo više ništa. Tako da to je više bilo nužno zlo nego što sam htjela da budem starleta. I uradila sam sada usne. Jer mislim da mi jako lepo stoji, iskreno da ti kažem. Ovo mi je falilo. Nisam uradila. I sad sam zadovoljna, sad sam zaista zadovoljna sobom i mislim da zaista ništa više neću raditi. A što se toga tiče, imala sam neke fiks ideje još dok sam bila mlađa, kao ja ću nos da operišim jer imam tu nešto liči na mog dedu, pa me to malo tu nervira. Međutim, svi su mi rekli da nema potrebe za time. I sada sam uradila samo ta usta i to će ostati na tom. Ušla si u studio, šta se dešava? Kada ćeš publici pokloniti neku novu pesmu? To će biti dosta, dosta brzo, zato što negde mislim da ja jesam reality učesnik i nekako se svaki moj intervju i svo moje pojavljivanje u javnosti zadnjih koliko 15-20 dana svelo isključivo samo na reality, ali mislim da sam pre svega pevač i mislim da bi trebalo da ljude koji su me voljeli i pre Zadruge i negde navijali za mene i poštovali moju muziku i sve to, kako se to već kaže, sad da ne zvučim kao da imam 60 godina karijere, pa ne znam, primam neki Oscar. Ali mislim da prvo ja zaslužujem, a onda i ljudi koji me vole da prvo budem pevačica, pa onda sve ostalo. Iako nemam nikakav problem da me nazivaju, da kažu Sandra Rešić, pevačica i reality učesnik. Ili reality učesnik i pevačica. Nemam problem sa tim, to sam sve ja, tako da očekujem vrlo brzo. Očekujem vrlo brzo, sad sam u nekim kao biranjima, pa kao znaš kao što je bolje da se ovo sluša ili se ovo sluša. Da li se svide ti deci od 12 godina ili dedi od 80? Znaš, ima to svega i svačega. Vidjet ćemo. Nadam se da će biti samo jako brzo. Volila bih da mogu da snimim ispod, da odradim neki set fotografije i sve to nešto. E onda polako da krenem da se bavim i onda tek ide promocija toga. Tako da to je tek posle komplikovano, a snimanje pesme je najviše problem. Da li planiraš neke duete ili ćeš sama? Mislim da imam u planu jedan duet. I neke kavere sam radila još, to je trebalo da izađe pre početka, pošto nisam znala da ću ući u reality. I uradila sam tri kavera svog oca. I od toga je jedan duet. Tako da planiram da završim to. Planiram da uradim jednu svoju pesmu i još jedan duet koji, verovali li ne, čak sinoć je došao, nijotkuda, to je se pričalo nešto, ono je bilo dopisivanje neko bez veze. I onda je taj neko meni rekao, što ću ja ne uradili duet? I ja sam kao rekla, pa što da ne? Mislim, nisam i znala da smo u mogućnosti. I taj neko je rekao, pa a što nismo u mogućnosti? Tako da mislim da će biti super, iskreno, ako sve bude bilo kako treba. Tako da, dosta imam nekih planova, neću nigde da brzam i da žurim i da obećavam i da kažem znate, ja ću uraditi to, pa ako se ne desi ništa u nekom skorijem periodu, ja kažem, izvinite. Ali potrudit ću se da od svega onog što sam planirala, do dan danas, makar ostvarim pola, bit ću zadovoljna. Snimila si kavere, da li ti je teško da pevaš očeve pesme? Apsolutno da. Kako emociju budi u tebi? Vrlo čudno. Vrlo čudno, zato što se smenjuje onaj osjećaj prvo da li ću moći da ga otpevam tako. Onda mi ljudi kažu ne treba da ga pevaš tako, peva ga ti na svoj način. Ali onda, znaš, imam onaj neki mali strah u smislu upropastila si nešto što je bilo fenomenalno. Ili kao, super je ovo što si ti uradila na svoj način. Sve se to tako smenjuje i onda bude jako čudan osjećaj. Ja bih to negde volila da uradim zbog sebe, zato što
Mislim da je dosta pevača sa čim ja apsolutno se slažem i nemam ništa protiv uradilo njegovih kavera, dosta njegovih pesama i uživelo ih i hvala im na tome i ja nemam ništa protiv toga, ali mislim da negde možda čini mi se ko ima najveća prava, ako to smijem da kažem, a da me neko ne osudi, sam ja. Tako da izabrala sam neke tri pesme koje mislim da do sada niko nije uradio, a da su jako slušane, jer ja znam, ja sam na terenu, ja sam u kafani, znam čini mi se šta ljudi naručuju, a do sada još uvijek nije uradio niko te kavere ili bar ih nije uradio, a da su dosta onako popularni i slušani, pa eto, probat ću sa ta tri kavera pa ćemo vidjeti šta će biti. Želim ti sreću. Za kraj ću te pitati da li možemo da te očekujemo u narednoj sezoni Zadruge? To me nekoliko ljudi pitalo bukvalno 2-3 dana po izlasku iz Zadruge i ja sam tada rekla no, ne postoji taj novac, ne postoje ti ljudi, ne postoji ta, nema šanse kao da se vratim. Međutim, iako sam i sada u ovom momentu psihički umor i fizički koji osjećam, ako me sada iskreno pitaš, ja bih sada, kada bi ti rekla ne bih mogla da uđem, to bi sada bilo vrlo iskreno. Ali isto tako mislim da ako bi mi se ponudila ta neka peta sezona, naravno prvo možemo svi da se lažemo, ali novac je jako bitan faktor u svemu tome. Tako da, a i onda bi negde pomislila, čini mi se, ma sad mi je bilo lako, sad kad bi ušla, sad bi znala sve gde je, šta je, kako je, šta treba da se radi. Tako da nikad ne reci nikad, zaista i to što sam govorila prvih par dana onako u tom nervnom rastrojstvu, kao ne, nikada, nemoj nikada me pita više za Zadrugu pet, ostalo, to je zaista bilo nešto što je prosto prirodno tako. A sada ne mogu da ti kažem ni ne, ni da, nemam pojma, ne znam. A da li bi ovaj put tražila veću cifru nego prethodne sezone? Pa o tome ja nisam razgovarala, niti koja je bila moja cifra, niti cifra za koju sam ja ušla, niti cifra koja je mene isplaćena. O tome ja nisam razgovarala ni sa kim, osim sa čelnicima koji su mene pozvali da učestvujem u programu, tako da to će ostati na tome. S kim si ostala u kontaktu? Rialda, Matora, Nataša, Ermina, Vuk, Vukova mama Nena, sa njom sam više u kontaktu nego sa Vukom. Onda... Sad ću ti reći, Mina, Sanja Stanković, tako da, dosta ljudi. Mića me malo pre zvao i onda kad sam ga ja nazvala, on mi je rekao, zvaću te za 5 minuta, nije me ni pozvao. Tako da, sa Đedovićem, naravno, ne propustimo nešto ako se desi da u meni javi ili ja njemu. Tako da, sa dosta zadrugara sam ostala u kontaktu i to onako baš lepo. A spomenula si Vuka i njegovu majku. Da li si očekivala da će on se razići od svoje verenice? Ne, nisam. To mi je sve nekako sam saznala malo ne prvog dana kako sam izašla. Sve me je to nekako iznenadilo, ali to je neki deo koji, izvini, ali ne bih voljela da se mešam, zato što je Vuk moj drug i sada je njegova mama jedna od meni jako dragih ljudi, tako da imaju oni neke svoje stvari koje će rešiti Bože zdravlja i u to se ne bih mešala svakako. Otkri nam da se sprema veritba kod Rialde i Kenana. Ne bih otkrivala detalje kada budu bili spremni da govore o svojoj vezi, napretku ili kako god, mislim da to treba da čujete od njih, a ne od mene. Hvala ti puno na izvanom vremenu. Nema na čemu, hvala puno i veliki pozdrav.